Jano, šta bi ti voljela kad radit, kad narasteš? Ono, nekakav običan razgovor. I ona je rekla, pa, evo, ništa, ovako ko mama. Ja ti ne mogu opisati kako me steglo u grlu. I kad smo došli doma, ja sam otišla na kupaonu, meni su suze frcale. Kak je to moguće? Moje dijete misli da sam ja ništa i da ne radim ništa.